I evo ga, snimat ću slagalicu sa drugom Nikolom. Ja i on smo nuliti nivo, tako da bit će opako. Ja sam crveni, naravno zvezda, mislim kako. Ajde krenu. A, ne može ribizla, mamu je. Ribizla. Riba može, riba. Riba. R. Da, može ribar, ne. Ne može ribar. Mjaze, ne. Ništa onda, rib. Riba. Mamu ti jebem. Jebem te usta tvoja. Ao, brate. Kako govno. Tu stavi mačko. Kakva slova, brate. Može seks ovdje, brate. Da imamo seks. S je... Ne. Nema dva S. Da vidimo. Keks. K je... S, a to može... Ja sam loš u ovoj igrici, očigledno. Jaki. Puh, jebote, koji je, brate? Ovo ćemo odarevati. Računanje. Sad će ovo biti zajebano. 786. 750 odmah. Čekaj, ovako ćemo. 75, to je 750. Plus 886, znači 4 puta 8, 16, znači 32 puta 2, znači 8, 4 puta 8 puta 2. Ako se nisam zajebao, ovo bi trebalo da je to. Jebote život, on je čak i bolji, ma jebem te usta, vrat. Kad moram se sećam škole i matematike, vrate, onda zajebi to, vrate, 185. A pošto ćemo da imamo na mom terenu kako će boje, znaš, kad bude bila ono, ja imam još u kapicu od nove godine. 6, 3, 105, 175. 185, zanimljivo. Ja sam glup za ove stvari, ljudi. Mnogo. Sam glup. Ne. 75, 15. Malo varam. Vidjet ćemo ovo tek u klipu koga jebe. Pet. P. Ne, hoću. Puta 3. Ne znam ja. Ne, meni matematika ne ide, brate moj, ni malo. On će da me odvode. Ja ne znam ovdje igrati. Neće on mene, ne idu te strategije i ta sranja. Definitivno mi ne idu te strategije i ta sranja. Ali dobro, prihvatio sam challenge.
Šta ćeš sad, sisu? O, brate. Koji cheat koristiš ti, majke ti, brate? Koji cheat ti koristiš? A? Uvartni, ba mi bubnje o pičku materiju. Aha. Pu majku ti, nema ništa od ovoga. Pička. Kurac. Ne, ja ne znam. On će da me ubije totalno, ljudi. Totalno će me ubije, brate. Ako budeš gledao, ti si govno jedno. Govno si, majke mi. Znači, koristiš neki cheat, 100%, ali ajde, brate. Puštamo ga, brate. A, brate moj. Šta biste rekli nekome koji je upravo utvrdio da je zemlja okrugla? Dobro jutro. Aha! Obavija kost i čvrsto prirasta uz nju. Reč je o koštanom tkivu, pokosnici, hrskavici. Pujedi. Pokosnici. Koje godine je osnovan Novi Pazar? Ne znam ja, majke. Jebote, kako on zna sise? Koje godine je Harold Pinter dobio Nobelovu nagradu za književnost? I don't know that. Kurac, niti još se odbijaju poen, jako. Delo Mala noćna muzika je komponovao... Majko ti je. Nikad nisam volio muzičko. Beethoven. Pu majku ti, znao sam da je Mozart, dobro, ja nisam ništa stisnuo. Reuters je poznata. Reuters. Minhenska galjina. Pička. A meni se odbio. Kako je pravo ime Johnnyja Štulića? Ne znam ni ko je taj Johnny, brate. Jebeš Johnnyja. To je ovaj Johnny. Ako. Vođa Vukova se Ontarija je. Sa Ontarija je. Di znam, brate. Ovo je bre. Di znam, bazi. Di znam. Ne znam, brate. Rođeni u periodu. Pripadaju horoskopskom znaku. Jebote. Ovo nije ni on znao, pa nije stisnuo, ali sam zato ja stisnuo i onda imam 13, baksuzan broj. Azorska ostrava imaju status, ne znam, brate. Jebote, daj nešto lakše, ja sam čovek normalno, nisam ja pametan koji, brate. Brate, dalje, ajde. Sljedeća igra, napuni me ovaj čovjek lagano. Povežite gradove sa periodom nastanka. Au, brate, moj mili. Pa zašto? Pa ovo je raspust, ljudi, jel će da bude još nešto u vezi škole, brate? Majke mi ne znam. Atina, idi u pičku materinu. Brate, ne klupim u pičku, koga jebe. Pazi, mamo ti jebam u pičku. 1600. Mamu ti je, ne, ako pogodi išta, brate. Vidi. Puh, mamu ti jebem u pičku više. Neću više ni igram ovo sranje, brate, u divicu. Nije za mene ovo sranje. Hajmo lupi nešto. Ne, majko ti. Kito! Kito, brate, šta? Kito, jebem. Kito. Uleti ti si to. Boston Legals. Ovo najbolja fotografija, ako vidite, to su neke ženske, vrate, ribe. Znači nije da volim ja neku prirodu, pičku materiju. Neke ribe su. Derbi. Ovo mora pogledati, vrate, Zvezda Partizan, kako? Ej, jebem ti materu, pičku, takav je naš fudbal. Neću ništa ne pogodim, brate, njega bar uslao nešto. Bistro. Ne. O Bože! Moj Bože! Šta ja radim? Povežite grada onda. Sidney. Koji igra sam? Sidney.